Pa ne može niko da me ubedi da ptičji grip, koji je 10 puta smrtonosniji od svinjskog gripa, 4 puta, pardon, 4 puta smrtonosniji, da niko nije ovakvu paniku dizao, a da vi dizažete za svinjski grip. Tako je bilo i za... Pritom se kontroliše i školstvo, jer smo stalno u tom nekom međuprostoru, hoće biti raspusta, pa dobro, neće biti raspusta. Recite mi, molim vas, u školstvu, pokažite mi ljude koji su umrli, znači, navodno, postoji oko 500 ljudi. Ja tvrdim da tih 500 ljudi treba izvršiti obdukciju, da se tim poslom bave stvarno stručni... I kako isterati pravdu? Pa vi nemašte da isterate pravdu nikako nego u ovakvim debatama, ko što je ova debata. Znači, ja sam gospodina Kona prozvao u prošle godine negde u mesecu maju, kad je bila moja emisija na Košavi. Druga moja emisija kod Milomira Marića. I rekao sam da je ovo pljačka prevara, najveća prevara koja postoji u Srbiji. Ali nisam prozvao njega, nego sam prozvao Ministarstvo zdravlja. Pa valjda bi to Ministarstvo zdravlja trebalo da me kazni za jednu takvu informaciju. Da me pozove na suđenje i da kaže, Jugoslave Petriću, čime potkrepljuješ te činjenice? Pa valjda bi to Ministarstvo zdravlja tada trebalo. Sada sam malo uzdržan iz jednog prostog razloga što ja ne kažem da ne postoji nikakva opasnost od nekih gripova ili od gripa. Ali molim vas, godišnje, u svetu, umre 44 do 54 hiljade ljudi od gripa. Pa nama umrlo 500 ljudi. O čemu ovi ljudi pričaju za godinu dana? Pa čekaj, je li to grip ili nije grip? Ja hoću samo da znam o čemu se ovde radi. Zašto ne postoje obdukcioni nalazi koji eksplicitno kažu šta se stvarno desilo s tim ljudima koji su umrli navodno od tog gripa? Samo kažu povišena temperatura. Pa povišena temperatura možda se desi od milijona jedne stvari. Znači sad svaki grip koji se desi u Srbiji je svinjski grip. Ja to hoću da znam. Gde je onaj stari grip? Hoću da mi neko objasni. Prosto hoćete stari grip. Ne, ja neću stari grip, hoću da mi neko kaže da li više neko boluje od starog gripa. Ili smo sada svi posvinjili, odnosno svi smo osuđeni na svinjski grip. Ja još nisam čuo da mi neko kaže ja imam grip. Nego odmah misli na svinjski grip. Oni su u glavama ljudi modifikovali bolest gripa. Znači modifikovali. Vi ste modifikovali danas ljudima, zamislite, ja za godinu dana ne mogu da čujem čoveka koji kaže ja sam bolestan od gripa. Sad ću vas pitati nešto, imamo još nekih 6-7 minuta do kraja emisije. Kolege iz režije će pustiti za odjavu pesmu Po vašoj želji. Kad ste vi zadnji put imali grip? Kako kad sam imao zadnji put grip? Imam ga svake godine. Se vakcinišete inače? Ozbiljno vas pitam, molim vas. Ne. Ja se stvarno... Kao vojnik... Ali, ne, da vam kažem... Čekajte, vi kao vojnik, obilazići celu planetu, primali ste vakcine. Ne, ja i sad hoću da je primim, da je dece ne primim. Ja bih volio da budem eksperiment ja, odnosno ljudi slični mene. Odnosno... Kakvi su to ljudi slični vama? Pa ljudi koji imaju dosta jači imunitet od običnih ljudi u ovoj zemlji, koji su prošli mnogo po ovom svetu i da oni budu eksperiment. Ja imam 50... Znači, dobrovoljno se javljate da vas bockaju. Ne samo da me bockaju, ali ne mene samo. Nego molim vas baš upravo te ljude koji se bave tim stvarima. Ajdemo mi ljudi slični meni, koji su prošli mnogo na svetu, koji imaju imunitet. Ajdemo doktori, ministri, ajdemo oficiri, recimo ko što su generali, pukovnici. Ajdemo oficiri iz policije. Odnosno, ajdete vi ljudi iz opštine, predsednici opština. Vakcinišete se prvi, pokažite narodu da je to ispravno. I onda ću ja reći narodu. Kad kažem ja, onda će to biti najbolji parametar. Ajde se dogovorimo vi, ajde vi i ja za primjer da krenemo. Bez ikakvih problema. I da to snimi naša televizija, da ne ispadne da pričam u prazno ili da vi koristite mene, a ja koristim vas ili obranu. Ja ne pričam u prazno. Molim vas, ja te vakcine hoću da primim, ja bih volio da dođe Predrag Kon, doktor, da se vakciniše sam. Ma meni nije on potreban za se doka. Idemo vi i ja i naša kamera i snim i vakcinišemo se bar jedno dva puta koliko da... Ne, nije nikakav problem, ali da bi to imalo neku validnost. Ajmo, molim vas, da se pozovemo predsednika opštine. Ajmo da pozovemo nekoliko vrsnih i velikih ljudi da budu uz nas. I ajdemo nas 10 da pokažemo primjer ovom narodu. I da kažemo, ljudi, mi smo se vakcinisali. Evo, prilikom naše vakcinacije bili smo zdravi. I vidjet ćemo šta će desiti sa nama. Ajdemo mi da budemo primjer, ali nas 10-ak... Nije ovo šala. Ovo su ozbiljne. Ja o tome pričam. Ako jedan gospodin Mrkonjić u novinama javno priča da neće da se vakciniše. Pa molim vas, pa da li taj čovek uopšte zna šta priča naš ministar za zdravlje? Ako jedan gospodin kao što je Velja Ilić kaže da neće nikada primi vakcinu, pa vi hoćete da ubedite sad ljude i da ih uplašite zato što neko treće... Dobro, ja mogu da vam kažem nešto pošteno. Baš mi briga šta će Velja Ilić i šta će... Ne, niste me razumeli. Zašto praviti razgovor... Ja slušam lekara. Pa ne možda slušate lekare... Svog lekara. Pa ne možda slušate lekare ako gospodin Tadić kaže, naš predsednik. Ne, ali vi ste hrabar čovjek, za vas je jedna vakcina... Ja vam kažem da hoću. Vakcina smešna stvar. Idemo vi i ja do pola, se slačimo i bockanje. Ja samo molim vas, još jednu stvar hoću da kažem. Gospodin Tadić kaže da mu je majka doktor
i da, se on konsultovao sa svojom majkom i da on zna kada će primiti vakcinu i da li će je primiti. Pa valjda bi predsjednik države trebao da kaže. Nemojte da dirate gospodina Tadića, upravo je platio kaznu zbog one čaše šampanjca, to tek toga nema nigde u svetu. Em smo pobedili, što nam se toliko retko dešava, em čovjek nazdravio sa ministarkom, je morala odgovara na sud. Ali gospodin Okanović kaže da mi više nemamo pravo da se veselimo u kolima, da nam zastave budu van kola. Nemamo, bravo, vidite. A u kojoj to zemlji postoji? Izgleda da nemamo pravo da se veselimo. Imamo pravo na vakcine i na kazne. Ja to nisam vidio ni u Africi, ni u Aziji, ni u Latinskoj Americi. Ovakav zakon, kakav oni hoće da primere kod nas, verujte mi da ni majmuni u džungli ga nemaju. Evo ja vam pričam, javno, znači ovakav zakon koji se tiče ovoga ne postoji ni u džungli gde sam ja živio. Pa da imamo možda jaku autoindustriju koja bi se usprotivila zakonodavcu, možda bi zakon bio manje drakonski. Znate šta vi ne znate? Da mi u Srbiji imamo oko 2,5 miliona do 3 miliona automobila i da će to koštati puta 150 eura. Prvi put. Pa da će onda svaki čovjek morati da plati najmanje 200 eura. Ali kažem da imamo autoindustriju jako kao što imaju u Nemačkoj ili u Francuskoj, onda bi se oni zakonodavcu usprotivili. Međutim, ja ovdje sad prosto razgovaramo, negdje smo u finalu emisije, najavljamo drugi susret. Negde taj zakon u sve manjkavosti, u sve one drakonske, pa čak i smešne, karikaturalne odredbe koje ima taj zakon, naročito koji se odnosi na pešake, zapravo mislim da ako jedna osoba dnevno manje pogine, velika je stvar. Vi hoćete da mi kažete sad da smo mi do sad bili babuani, sa grane, na grani smo živjeli, pa smo sad sišli na zemlju, pa vi učite kako da vozite. Ali znate koliko je saobraćajnih nesreća? Ne, nemoj da pričate o tome. To su priče za malu decu. Nemojte vi o tome da pričate. Znači, ne možete vi sad da zaustavite bolnice, automehaničare i sve to. Mi smo svi savjesni ljudi i najbolje znamo kako vozimo. Šta mislite, će ovo sprečiti? Pa nismo svi savjesni ljudi kad vozimo. Vi ćete veću tenziju da napravite kad imate ovoliku kontrolu saobraćaja. Jer će svako biti pod takvim pritiskom da će više praviti udesa nego sada. Vi ćete samo šifre da izbacujete na televiziji. Niko živi, nikad neće znati šta se stvarno dešava. Znači, vi za moment modifikujete način... I kome je to u cilju, gospodine Petrišić? Kome? Ljudima, onim ljudima koji su one noći na televiziji, pre nekoliko dana, pričali to što su pričali. Da gospodin Šami se meša u taj zakon, zato što njegove firme će prodavati upravo ovo. Da gospodin Nikola Hajdin stoji ispred mosta na Gazeli i on se sekira kada će taj most da bude građen. Pa bolje da priča nama o nauci, odnosno kako da zaštitimo Kosovo ili nešto drugo. I sad su počeli svi da se bave samo tamo gde neko ima nekog ekonomskog interesa. Znači, došlo je vreme gde se ljudi interesuju samo za ekonomski interes i onda nemaju više političke razdvojenosti. Znači, niko više nikoga ne napada kad se tiče nekog zakona. Pa gde ste vi videli to? U kojoj zemlji ste vidjeli to? U ovoj našoj, došli smo do kraja našeg prvog zimskog susreta. Gospodine Petrušiću, nastavljamo dalje sa vašim svedočenjima, makoliko ona bila usamljena, i čekamo sagovornika. Jer vam se javljaju, evo za kraj vama dajem reč, jer vam se javljaju ljudi posle susreta i na Belamiju i na drugim televizijama, bar oni koje prozovete ili neko iz njihovog okruženja? Ne, od ovih ljudi koje sam prozvao, stvarno mi se niko nije javio i niko mi ne kaže da nešto ne valja od ovoga što ja pričam. Sreo sam mnogo ljudi i u Vranju, i u Leskovcu, u Nišu, u Prokuplju, u Kuršumni, Kruševcu, odnosno samo u Beogradu, i svi ljudi kažu da to što pričam trebalo bi da ima pozadinu, da nemaju vere u ovo što ja pričam. Mada ja kažem da imam dokumente, da hoću da im pomognem, da im dam, da to uzmu, oni i dalje ovo sa nevericom slušaju, jer ljudi prosto ne mogu da veruju da ljudi slični generalima, pukovnicima, da ljudi koji rade u našoj vladi, da ljudi koji rade na odgovornim mestima u bolnicama mogu da budu kriminalci. Teška reč. Ne, kad kažem kriminalci, ali nisam to mislio na naše društvo. Ja sam mislio na čitavu Evropu. Znači, da bi vi mene... Sve jedno, još teže. Ne, ali ti ljudi iz Evrope, izvinite, samo jednu sekundu, su upravo stali na leđa našim ljudima koji se bave politikom i koriste ih, i oni mora da prate tu inerciju tih bandita i kriminalaca koji hoće da... Pa za sve to ukupno nije teško. Pa ne da je teško, to je previše velika optužba, a ja sam previše mali čovek da bi mogao da potkrepim svim mojim dokazima te optužbe. Pa onda moram da se borim na jedan hazarderski način, znači u suštini ovo je jedna... Koristeći novinar. Normalno, jer je ovo jedna vrsta mog testamenta, ja stvarno vas koristim u... I dovodim vas u opasnost, znači ja dovodim ne vas, nego dovodim sve ove ljude koji rade sa mnom, jer će mnogi oni ljudi koji imaju mnoge ekonomske interese koji su veliki, milion, dva, tri, možda i desetak miliona eura. Oni su još nemilosrdniji nego... Pa oni će pokušati vas da unište, jer vi mi dajete pravo da pričam.
Znači, vi ste instrument koji ja ne koristim, u suštini vi ste instrument koji ja navodno koristim da bi se došlo do istine. Ne koristite vi mene, koristimo se uzajamno. Izvijete, koji je vaš tim? Moj tim Uvek Srbija. Koristimo se uzajamno. Ovakve emisije su dobre emisije, izazovne i za novinara koji mora da proveri sve ono što kažete. Za kraj, sam kraj, gospodine Petrušiću, do sljedećeg susreta, sljedeće nedelje. Kome verovati zapravo? Molim vas kratko. Pa, reći ću vam samo jednu stvar. Ne možete nikome da verujete, vi mora da pustite ovaj točak koji nas melje da dođe do kraja i da sve počne iz početka. Kad kažem iz početka, da počne nešto novo. Znači, ništa mi od ovoga ne može više da zaustavimo. Ni ekonomiju, ni pravac, ni propast Evrope. Znači, ovo je propast Evrope, nije ovo propast Srbije. Znači, sve ovo što se dešava, odnosno, ili da kažemo ovoj deci, deco, od današnjeg dana rodio se novi Isus Hrist i od danas počinjete sve iz početka. Imate pravo da budete homoseksualci, imate pravo da se vakcinišete kada god hoćete, postoji svinski grip, kozni grip, ulazite u nove saobraćene propise, ovi novi ljudi su vam izmislili novi svet i da ih više ne lažemo sa starom istorijom, nego da mi kažemo, deco, snalazite se kako znate i umete, nemojte više vi da vas vodimo, mi smo i do sad vodili ovo sve što smo vodili u Evropi, pa gledajte dokle smo stigli. Znači, da ne lažemo više ove nove generacije koje dolaze, nego da ih puštimo da se same snalaze, odnosno da im dozvolimo da prežive ko može da prežive. Poštovani gledalci, bilo je ovo prvo susretanje u decembru u zimskoj sesiji u serijalu Moj život je ozbiljna stvar. Večera sa vama je bio Jugoslav Petrušić i Dominik. O čemu ćemo pričati sljedećeg četvrtka, odnosno u subotu? Ostanite uz jedinu pravu regionalnu televiziju. Bela mi, laku noć, prijetno.